Na devetoj gulašijadi u Ćovdinu učestvovalo je 23 ekipe. Pored takmičara iz Petrovačke opštine, u kuvanju gulaša su učestvovali i kulinari iz Rekovca, tačnije iz mesta Sekurić, zatim iz Velikog Gradišta, Petrijeva, Kasidola, Porodina, Velike Plane, Smedereva, Roćevca, Batočine, Rečice i drugih. Igrom slučaja na današnji dan morali smo da podelimo ekipu, jedna ekipa je, deo ekipe otišao u Obrž, ja sam došao ovde da pre svega pohvalio bih ove divne domaćine na lepoj organizaciji, sve ide po planu i programu, danas mi je prvi put ovde, pozdravio bih organizatore, posebno Gorana koji je bio naš gost u Sekuriću na Levačkoj pasuljadi i ujedno bih pozvao sve ovde prisutne. Kod nas je 8. septembra, 11. po redu, izvolite, bit ćemo dobri domaćini, kao i uvijek. Koji put ste vi ovde u Ćovdinu na ovoj manifestaciji? Pa kako počelo da se održava, mislim da mi smo sad četvrti put, četvrta godina, kako smo čuli, sprijateljili se, eto, vraćamo dug jedan drugome, to je ta naša stalna ekipa koja ide na gulašijade, vraćamo dugove i takmičimo se. Kako ocenjujete organizaciju, konkurenciju i kakva su vam očekivanja? Pa očekivanja kao i svakog. Svako ko dođe očekuje neko mesto, ali ipak je u suštini najbolje druženje. Druženje, provod, malo promjena sela, okoline i tako to. I evo sad svi slavimo pobedu reprezentacije upravo. Da, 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 da. I eto, to je još jedna, što se kaže, nagrada za Srbiju. Evo mi smo došli ovde u Ćovdinu od 2015. godine, mi smo tu, pa smo bila malo i korona, pa smo imali sve, ali opet smo se družimo, ovo je mnogo lepo. Samo što ne mnogo sunce ubilo sad, ali opet se borimo. Jel se radujete i vi zbog reprezentacije? Kako da ne, sad sam baš gledao i sad mi je to najdraže. Suze mi do noći. Kad smo opet osvajamo i bronzu i zlato i sve. Svaka čast. I pozdravljam ekipu. Mi dolazimo standardno sa dve ekipe. Sa mojeg prijatelja Zorana Mitrovića, Crkni pa Crkni, i moja ekipa pod Jasenom, ili Sava. Iste odakle? Iz Batočine. Koji put dolazite u Ćovdin na ovu manifestaciju? Dolazimo prvi put, sad smo u Svilanjcu našli ove prijatelje, ne znam, ali da dođemo, pošto smo mi, da se ne hvali, mnogo uspešna ekipa, u Srbiji nema šta nismo osvojili. Osvojili smo u Novi Sad 2007. godine jedini preko Dunava i Morave Batočina osvojila prvo mesto. Normalno, šta se tamo sprema, pa prikaž, od Jelena. Kakva su danas očekivanja? Očekivanja su normalno uvek optimistička. Prema tome, ali u svemu tome najdraže je druženje. I zahvaljujem se ovim prijateljima i drugarima koji smo sreli prvi put u Svilencu, koji su ne pozvali, mi smo ih spoštovali. I drago nam je, vidimo se na postolju. Došlo je nas u punom sastavu, ima nas jedno 7-8. Kuvamo gulaš tradicionalno ovde u Ćovdinu već više godina. I u Porodinu smo bili kod Gorana Miletića, tamo smo imali četvrto mesto. Ovde još nismo zabeležili neki uspeh među prva tri, nadamo se danas. Ako da Bog i žiri tako proceni, i uvek dolazimo sa nadom, jer svako ko se takmiči, on računa, idemo se, družimo, takmičimo, pa ako bude neko mesto, dobro dođe. Atmosfera je jako prijatna, svi se tu znamo, obišli smo se, pozdravili, nazdravili. Pravimo evo tu krilca dok roštilj, dok ne stigne gulaš. I tako to, osvežavamo se malo salata, osvežavajući sokovi, pivo i ostalo šta sve ide uz to. Tako da, eto, da kažemo, zadovoljni smo organizacijom i doćemo uvek kad nas pozovu. Naša opština ima 36 udruženja i sva su vrlo, vrlo aktivna. Vrlo rado se odazivamo svim pozivima, gde god budemo mogli da idemo, odemo. I stvarno su ovo divne stvari. Ovde smo prvi put. Dobili smo poziv od jednog od organizatora. I stvarno nam je bilo milo što smo pozvani s obzirom da je ovo za nas nešto novo. Divni su domaćini s obzirom da smo stvarno dočekani domaćinski.
organizacije na jednom finom, zavidnom nivou. Lepo smo dočekani, lepo smo ugošćeni, sve teče stvarno, mnogo lepo, veselo. Sva udruženja su fenomenalna, tako da ćemo odneti sve najbolje utiske odavde. Ko je glavni majstor za gulaš i kakva su očekivanja što se takmičenja tiče? Pa gledali smo da svako od nas unese nešto naše, svoje. Očekivanja, pa pobedit će najbolji, mi smo učestvovali. Druženje je stvarno lepo i to jeste ono najvažnije. Druženje, upoznavanje i sve što ide uz to. Olivere, dve ekipe iz Rečice vidimo na današnjoj gulašijadi u Ćovdinu. Jeste li dolazili ranije na ovu manifestaciju? Nismo, ono je prvi put ovde u Ćovdinu. Nismo ni znali do duše gde je Ćovdin. Imali smo neku gulašijadu u Kasidolu pre par dana, uzeli prvo mesto, ljudi nas pozvali ovde, zbog toga smo došli. Trudimo se, druženje je lepo, prijatno je. Vas četvoro ste danas ovde. Četvoro, nas je 12 u ekipi trenutno. U dve ekipe, 12, evo su za stolom. Tako da vidjet ćemo krajnji rezultat. Imamo malo domaćeg mesa, u drugom imamo prirodno meso. Prirodno, mi smo se jednom takmičili, uzeli prvo mesto i sad idemo dalje. Nadamo se ponovo nekoj nagradi, da li će biti. Kraj će da pokaže. Pa da, ekipa od Pisani je tradicionalno druge godine na Gulašijadiću. Ovdje i prošle godine smo bili drugi. Ove godine mislim da će osvojimo neko bolje mesto. Inače, ovo su sve entuzijasti, lovci, ljudi koji vole prirodu, tako da vole druženje, naravno. I tu smo svake godine na Gulašijadiću Ćovdinu. Ja bih se ovom prilikom zahvalio organizatoru na izuzetnoj organizaciji. Tako da ovo je jedan divan događaj i ovo sve treba, sve ovakvih događaja treba biti više, da se ljudi druže i naravno da stiču nova iskustva u svetu kuvanja, druženja, lovstva i prirode. Vas je 15-ak ovde, vidimo prisutne su ekipe iz celog ovog dela Srbije. Da, veoma zanimljivo da ima ekipa iz susednih opština, čak i dalje, tako da ovo je baš jedan, da kažem, jedna ozbiljna gulašijada gde vjerovatno najbolje ekipe iz svojih krajeva su došli danas da se takmiče i nadam se da će biti mnogo dobrih gulaša danas na žiriju. Žiri je izuzetno kvalitetno sačinjen od dobrih i kvalitetnih majstora gulaša, tako da verujem da će najbolje da pobedi. I samo atmosferu je usijala utakmica naše reprezentacije i veliku radost ovde izazvala. Naravno, pratili smo vaterpolo reprezentaciju, svaki potez, svaki gol smo proslavili ovacijama, tako da čestitke vaterpolo reprezentaciji na osvojenom zlatu, tako da plušto je zlato, plušto je pobjeda nad komšijama, još veći žar, tako da eto, danas uklopila da bude veselo u Ćovdinu. Pored takmičenja u kuvanju gulaša, učesnici su se takmičili na sportskom terenu, u skoku u dalj, na dovlačenju konopca, u ženskoj i muškoj konkurenciji, kao i u takmičenju sa gumom i bacanju kamena s ramena. Takmičenja su organizovana i za decu u dve kategorije, a svako dete je dobilo medalju. I ovu devetu gulašijadu u Ćovdinu karakteriše prisustvo mnogih ekipa koje su prvi put ovde iz celog ovog dela Srbije, da kažemo, i van okruga. Imaš iz Velikog Gradišta, ima iz Velike Plane, ima iz Rekovca. To su najdalje ekipe što postoje. Posle su bile bliže samo. Imamo Svilajnac. Imate i vaše prijatelje koji redovno dolaze svake godine. Imamo normalno i prijatelje dolaze znamo kod nas. Ja se ispoštaju uvek i hvala Bogu, pa se uvek ispoštaju. Ja se nadam. Više od 20 ekipa ima učestvoje? Tako je, više od 20, ja mislim 23. Iako se u celoj Srbiji održavaju mnoge ovakve manifestacije. Pa ima dosta Srbije, održava se i ovo i kod nas, i to tako. Odlučili ste da dovedete profesionalni žiri da ocenjuje gulaš? Normalno, moramo tako. Koje su nagrade predviđene? Ima kotlić, ima tanjirača, ima dva kotlića, ima gorionik, medalje i tako to sve. Sve je predu. Pored takmičenja u pripremi gulaša, vi ste priredili ovde i sportske igre, ko je za to bio zadužen i kako se to odvijalo, u čemu su se sve takmičili ljudi? Slaviša Milošević bio zadužen, on i Ivica Perić. To onako kad se ljudi opuste uz gulaš, malo popiju, onda da se malo razgibaju.
baš to tačno, pravo ste. Da se spoloži i da budemo u sledećoj godini u većem broju, još većem broju, ko možemo. Na devetoj gulašijadi, Ćovdinskom kotliću, kulinarsko umeće učesnika je ocenjivao žiri u sastavu Ratko Cvetković iz Požarevca, šef kuhinje u poljoprivrednoj školi u Požarevcu, Bogoljub Milošević iz Požarevca, kuvar instruktor u KPZ Zabela i Momčilo Jakovljević, kulinar i dugogodišnji takmičar. 40 godina staža, imam sad ću penziju, radim često te manifestacije. Pozdravio bih sve učesnike. Bio sam na otvaranju prve manifestacije pre 9 godina ovde u ocenjivanju i mogu reći da je manifestacija traje i dan danas i još je masovnija nego što je bila na samom početku. Pre 9 godina bila mi je najteža manifestacija za ocenjivanje. Mnogo dobro spremaju gulaš ovaj kraj. Idem često na mnogim manifestacijama, ali mislim da je jedna od najboljih ovde u Ćovdinu. Kažete da često ocenjujete na ovakvim manifestacijama, ljudi vole nekako ova kulinarska okupljanja uz muziku, hrana i dobra zabava. Pa vole, a i treba da vole, treba da se vratimo selu, a kako bismo se vratili selu nego da se okupljaju na ovakav način, da se takmiče i da se provode, da privučemo i mlade ljude i sve ostale, razumete, ne samo iz tog mesta nego iz okoline. Ovde ima takmičara čak iz Rekovca, iz Batočine, iz Požarevca, iz okoline, razumete, ima dosta takmičara. E sad, kao neko ko je, da kažemo, struka, šta uočavate kao nedostatke, recimo, kuvarima koji pripremaju gulaš na ovim takmičenjima? Jel postoje ti neki detalji koji su možda učestali kad vi ocenjujete? Pa znate šta, ima puno nedostataka. Neki dolaze i trude se da to bude što bolje, da dobije ocenu, a neko dolazi da se provede. I onaj koji dođe se provede, on ne obraća baš toliko pažnju i onda bude onako. A oni koji se trude, stvarno imaju dobre rezultate. E sad, konkretno tih nekih detalja, krupnoća mesa, količina luka, zaprška, šta možemo tu da poručimo našim gledaocima? Pa znate šta, sve zavisi od vrste mesa. Sada se sprema, nije određena vrsta mesa, ni divljač, juneće, svinjsko, znači sve zavisi od vrste mesa, koja će količina luka i povrća da ide u to meso. Kažete da ste 40 godina proveli u kulinarstvu, učeći ljude, mlade ljude ovom pozivu, pa eto, kako ste se vi za to opredelili kad se vratite unazad, onda kad ste birali životni put, kako ste se za to opredelili? Znate kako, tada kad sam ja išao u školu, 80. godina, bilo je usmereno obrazovanje. I onda posao je bio obezbeđen za te zanate. Znači, čim završiš, isto se došao sa sela, i gledao sam da imam zaposlenje odmah. I onda sam se opredelio za ugostiteljstvo. I ne kajem se. I ovde sam stekao i kuću i porodicu i sve, deci sam obezbedio sve. Radio sam i, znači privatno radim 2-3 posla. Mislim, radim i u firmi gde radim i radim privatno veselja, u restoranu radim i tako. Dobro, ali čini se da je najlepše to što radite sa mladima u školi. Pa dolaze mladi na praksu iz ekonomske škole, ugostiteljske struke, dolaze na praksu kod nas i obučavaju se. I mogu vam reći da sam skoro sreo na jednoj u Perućcu. Bilo neko takmičenje, jedan profesor sa fakulteta pozdravlja i kaže da deca iz Požarevca imaju zapažene rezultate, dobri učenici sa dobrim znanjem iz Požarevca. Dobro, na kraju šta možemo da uputimo našim gledaocima, zašto sledeće godine svakako treba da se prijave na takmičenje u Ćovdinu, u kuvanju gulaša? Sledeće godine treba da se prijave jer će to biti jubilarna deseta manifestacija, deseta godina, da se opredele i smatram da su organizatori na vrhunskom nivou, znači dobro organizuju manifestaciju. Na devetoj gulašijadi Ćovdinskom kotliću peto mesto osvojila je ekipa iz Rečice koja je dobila tanjiraču.
Četvrto mesto je osvojila ekipa iz Batočine koja je dobila roštilj. Treće mesto osvojila je ekipa iz Vezičeva koja je pored pehara dobila i kotlić. Drugo mesto osvojila je ekipa iz Sekurića kojoj je pripala nagrada Gorionik i pobednik devete gulašijade u Ćovdinu je ekipa Rendalica iz mesta domaćina.